Zdravo, lav, treća nedelja novembra. Šta lav sada treba da zna kada pričamo o događajima koji nas očekuju u trećoj nedelji novembra? Šta je važno da lav sada zna? Lav, treća nedelja novembra. Da vidimo. Lav. A ove nedelje lav brine zbog novca. Lav je zabrinut, pita se kako ću, šta ću. Naravno, čitanje ne može da odgovara svakom lavu. Ako rezonira, prihvatite, ako ne, odbacite. Kraljica Novčića je jednostavno zabrinuta. Zabrinuta je zbog toga što smatra Da bi možda njena finansijska situacija mogla da se pogorša. Ona je jednostavno melankolična. Malako neraspoložena jer zavisi na neki način od drugih. Strahovi, nepoverenje. To je kraljica novčića. Naopako, izazov je da se pogleda šira slika. Znači, trenutno možda stvari izgledaju tako kako izgledaju. Da zabrinuti smo. Ali imamo... Oh, imamo lepe stvari ove nedelje. U, uh, imamo divno. Tri viteza, vitez kupa, vitez novčića i vitez štapova. Nemamo zašto da brinemo. Zapravo da, neke stvari smo već sredili. Možda nismo svesni, ali neke stvari su se sredile i kao da stiže olakšanje. U ovoj nedelji ćemo imati lepe ponude. Ponude da izađemo da se zabavimo možda neku vatrenu vatreni neki susret. Biće čak i pomoć nekih prijatelja. Znači kao što rekao, gledajmo širu sliku. U široj slici se nalaze ponude i treba da budemo spremni da reagujemo shodno ponudama jer će one samo stići utorak, sredu, četvrtak. Morat ćemo brzo da delujemo. Znači namunjili smo se da ipak stigne neki posao da se obratimo nekome nečemu da potražimo i stići će nešto znači naše su želje racionalne uh, želimo zapravo najviše bi, bi nam prijelo društvo nekog nežnog, saosećajnog ili neki izlazak i kao da nam je potrebno da se pre svega emotivno s nekim Lepo, naštimujemo. Sami vidimo, zapravo sami ćemo vidjeti ove nedelje da ništa nije tako strašno i da smo izašli možda iz neke krize. Energija koja nam prilazi je desetka mačeva koja kaže sad može samo da bude bolje. Znači najgore smo pregurali, više nemamo razloga da strahujemo. Sunce će svanuti, znači to je ta karta. A, mi smatramo da ćemo možda morati nešto da odbacimo, da odsečemo iz svog života nešto, ali kraljica štapova se pojavlja u konačnom ishodu u vezi sa tom situacijom koja nas muči pred finansijska situacija i evo nas u energiji moći i stabilnosti, ovo je naša karta, kraljica štapova je vrlo preduzimljiva, ona može mnogo toga da učini ona je vrlo moćna, to ste vi. Znači, don't worry. Don't worry, be happy. Ajde da vidimo. Prvo bih da pogledam ovog viteza kupa koji vam stoji nad glavom. Znači, to su vaše iščekivanja, vaše nade, vaši... Ne strahovi, ali vaš cilj zapravo. A cilj nam je da se ili pomirimo, ili imamo neki lep, emotivni pohod. To može biti za neke. Lepa karta tiče se ljubavi razumevanja. Imamo utisak da mi želimo nekome da ponudimo <laughs> da kažemo hej hajde da ovo sredimo hajde da ovo razrešimo zašto to radimo zato što znamo da nam od tog nekog odnosa zavisi možda i neki posao ili neki projekat znači imat ćemo želju da s nekim izađemo i porozgovaramo o poslovnim stvarima da znači, vidimo uskoro se pojavljuje na sceni vite štapova a to znači da treba da budemo treba da budemo otvoreni. To može biti naša energija, može biti neki love strelac ovom koji nam prilazi sa ponudom. Pa, ponuda pa je, ja ne mogu da čekam, znači uzmi ili ostavi. Ponuda pa može biti ljubavna, može biti seksualna, može biti poslovna, kako god, ali to će biti nešto što je nama privlačno. Mi bismo možda da malo svemu promislimo, mi ne bismo da stvari tek tako preko kolena, uzet ćemo vreme za sebe, znači ta ponuda će doći, mali ne vidim da će moja odmah i obe ručke prihvatiti. Vidimo ovom naopako, vi kažete, uh, sad mi je lakše, dobro, iz ovoga sam se nekako izvukla, bit će bolje, sami vidite da će biti bolje. I kraljica štapova, konačno mi je da to potvrđuje da ćemo se osjećati snažno, energično, da ćemo imati inspiraciju, jer ovo je kraljica puna energije. I evo nam je, gledajmo širu sliku. Ako sada posejemo seme, moći ćemo da gledamo kako ono raste. Evo, znači, stvari se menjaju, odahnut ćemo, ova kraljica će odahnuti, možda se ovde pojavlja osoba u znaku riba, da nam malo pomogne da odahnemo, ili možda jednostavno kada bude bila nekakva mesečeva faza, će se otkriti, da će da se stvari upravo u pokretu, da ne treba da se brinemo. Ajmo da vidimo energija koja nam prilazi, desetka, mačeva, šta nam kaže deska mačeva, naopako da će izaći na videlo nešto, neko će nešto reći, bukvalno ćemo onako skliznuti sa usana, potvrđuje se ova karta, da ja, bez obzira na to što nemamo možda informaciju kakvu želimo, mi ipak ćemo ipak ćemo osetiti olakšanje, znači sada mora da sviće, nešto će se pojaviti. Recimo, vi ćete negde s nekim razgovor, s neki, neki i tu jednom će osoba x reći nešto osobi y, što osoba y nije da vam kaže. Dakle, otkriće se neka istina i vama će laknuti, možda je vezano sve ovo za... Novac, a može biti i nekakva ponuda, ali ponuda je dobra u ovoj ponudi mi imamo sve imamo i ljubav i strast i stabilnost ne brinite, ne brinite kraljica štapova kraljica štapova kaže ako moram nešto da odbijem, odsečem da se poslađem, da pokažem ko sam i šta sam uradiću, jer to je jedini način da izaćem iz ove ovog osjećaja deprivacije. Nemam, stisnuta sam, ne može tako. Znači, bit ćete borbeni i hrabri ove nedelje. Borimo se za ono do čega nam je stalo. Da vidimo šta je savjet za lava u ovoj nedelji. Možda ćemo biti ljuti. Dobro, čuvajmo se ljutnje. Ova situacija je bila već u prošlosti, nije nova i u, može da utiče na budućnost, znači sada treba biti fokusiran, jer ova karta mi kaže fokus, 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 seme posejano. Gledat ćemo kako se ideja razvija i treba ovde nešto da se nauči, znači ako je reč o novom poslu, treba malo proučiti ako je reč o nekoj osobi i tu se treba malo prvo teorijski, teorijski malo obrazovati. Anđeli i... I majstori, uzašli majstori. A, ova karta kaže da ne treba da se brinemo, jer u ovoj nedelji imamo podršku uzašlih majstora, da možemo da se obratimo svojim anđelima, čuvarima za pomoć. Afirmacije, anđeli i majstori vode moj put s ljubavlju, istinom i integritetom. Kaže, arhanđeli, anđeli, uzašli majstori su moćna, svetlostna bića koja su ovde da te vode i da ti asistiraju. Ohrabren si da se malo povučeš i da zatražiš pomoć, oni su uvek ovde i blagoslovljen si i zaštićen uvek. Tvoje molitve, na tvoje molitve će biti odgovoreno i ti nisi sam. Uzmi nekoliko trenutaka da predaš svoj stres ili brige anđelima i uzašli majstorima kako bi transmutirali tirali ovu energiju i napunili ti srce i um ljubavlju i isciljenjem